Eto, dragi naši, mi smo u Maksimiru, vidite ko nam je u naruči, naš sinček. Malo nam je pjevao po putu ulaska u Maksimir. I kaj da vam sad velim? I onda smo ga morali dignut na ruke. Da, Goga ga je nosila na ruke malo. I sad je dobio dudu i sad će izgleda zaspati. I tako, eto, mališa, reci neke u kameru, ne pajke ti, ajde. Reci zdravo. Ajde, ajde, reci bok ekipo, pozdrav ekipo moja. Pozdrav. Juhu, Ivane. Pozdrav. Reci ekipi pozdrav. Aj, dobro. Neće. Pospanje. Sami se još malen i tako, a bože moj. Znate kaj? Ja ću njega ipak staviti na stativ, imam veliki sad stativ pa ga možemo staviti. A sad sačekajte. Eto ljudi, dragi naši, kao što smo rekli, imamo stativ. Ako budemo malo u krivu, nemojte nam se ljutiti jer pod ispod nas je malo, ipak je to zemlja, nije to beton. Tako evo mali je zaspo, sjedit ćemo malo u ladu. Sve u svemu je okej i kažem, uživamo uz njega, u prirodi smo, dobar je doma i pomalo se navikavamo na njega i mi, on na nas i ide sve. Ali mislim da se navikamo na baku, jako dobro. A čuj, ja ne znam, moja mama je, ona je uprihvaćena među životinjama. Mislim, ne je krivo shvatit, reći ću ti glupu, ne znam kak bi to rekao, glupi vic ili šta. Ja znam kad je moja mama čuvala krave na dvorištu kod Baši i kad je ona fučkala da su krave blejale u nju. Mislim, sorry, ali tak je. Mislim, pa čula si i sama da kad ide u Vidovec spremnici da se ona boji psa, kad ona kaže dosta, da je ono pes miran ko... Da, ja znam. Ja sam se prestrašila kao dijete i zbog toga sam dobila epilepsiju. Bez psa i tog psa... Pa ja se bojim općenut ovog malog tvog... Bimba se ne bojim, ono... Šta vam daži? Njega ošineš po njoni ili po repurini i zdravo, ali... Ono... Eto... Moj mališan vam je zaželio dobar dan ili dobrodošli na naš kanal. Sad tu spava... I tako, a sad ćemo vidjeti dalje što dalje i kako dalje. Tako da je to. Da. Da. A razmišljala sam da možda probamo na balkonu staviti nekakvu ono kak je tvoja mama bila jedanput predložila, nekakvu duljačku ili nešto, da se može baš po vrućini ono, pa i s njim napraviti, da bude veći. Dobro, sad dok je bebe baš ne, ali... Šta ljuljačka, kakva ljuljačka? No, neku ljuljačku ili nešto, ono kao što se... Što su nekad bile ljuljačke, one na kojima se moglo... Misliš ona kaj se zibali, gore, dole, šta? Da, ona ljuljačka, možemo... ali čvrsta ljuljačka, ne mislim mreža ili tako nešto, nego baš čvrsta ljuljačka da stoji. A kaj si ti mama o tome pričala? Ma ne, mama je nešto bila jedan put spominjala kao da bi bilo dobro da se... Da bi se po ljeti... Samo moglo i spavat po vrućini, kad je jako vrućina. Pa može se ono... Pa ti možeš uvijek... Ti možeš uvijek... Meni bi ona i mreža i ono što su mreže ili one klatna što se onak na zvuku, kao mreže, one, znaš... Znaš kaj ti možeš? Ono bi meni bilo pre nisko, ja bi se to prevrnula. Ne, znaš kaj mi možemo napraviti, recimo, ako postoji, ja znam da sam jako jedne... Frendice to prije jedno 10 godina slagao, kupi se plastika, ono, mutna plastika kao ona i cipo, ne cipo, rekao sam ona i presti glas. I to recimo metneš na ono naše, na balkonska ona ogradu i onda ti lijepo od gora do dole, znači koliko je visine ograde. I to do dole i ti možeš dalje raditi kada hoćeš, možeš spavat, kola, mislim, niko te ne vidi. Dobro, vidite, prvi susjeti tamo
Ali oni su rijetko kada lova, zvala se ne znam. Znaš. Uđi ću to mi se radi. Ne razmišlja da bi Mjesec dana, jel da? Dva tjedna. Dva tjedna tek. Kažem ja da je mala. I tako. I tak da ono, kužiš, da se to uvijek sve nekaj spandrknut i to se da, kažem ti. Eto ljudi, planiramo kaj ćemo napraviti u našem stanu novoga. I da, tako. Samo što trebamo, ali one ne, što su štrikovi, gornji štrikovi. Ne, to je opasno. Znam. To je opasno. Ali dobro dođu kad je kiša da možemo povući robu gore na njih. Ma gledaj, ti možeš uvijek dolje ispod toga, ne znam, ja sam se čak razmišljao da te ja štrikove maknem, svako se zapinje. Što bi trebalo možda još dignut nekako gore, nešto napravit, ne znam. Da, ali... Ja sam mislio one štrikove, ti imaš tamo tri i sredat onu bazgu, kužiš, i tamo vešat ješ ovo maknem. Možda bi to bilo najbolje. Znaš. Jednostavno, zato što bi ti ono, i ti bi se mogla kretati ovo i ono, ne ono, izađeš na terasu van, a štrik ono. Kao da si tramvaj, još neće ne bavit kuku pa još bit tramvaj. Tako da ono. Tako da kažem ti. To što je tvoja terasa jako uska, što je? Da. Ne možeš ti, tu nemaš neke velike mudrole da ti napraviš. Jedino možda, jedino možda, da, ne možeš. To kad bi bio širi balkon, onda bi se dala ona ljuljačka ugraditi, ona ljuljačka kakve su nekad bile, znaš. Mislim da još i dan danas ima takve ljuljački. Mislim da ima jedna struka, ali, znaš, to je uzak jako balkon. Da. Znaš. Ja ne kažem mi da se kupi velika ljuljačka i da se odnese dole, ova bi s kaom stalno dolje visela i ljuljala se, 100%. Ne mora biti, ali bože moj. Ja sam mislio dolje to uređivati, ali za koji brak. I onda bi ona dolje stalno sjedakala i ne bi nikad imao, znaš. Ona sad sjedi jedna na stubama, ona. A recimo ja bi si napravio tak da bi si metnio neku tendu, nešto neko zelenilo. Ti uvijek možeš sebi iz fasade izvući dvije tiple, dva šrafa i metnut nekakvu tkaninu. Kužiš, uvijek ti neke možeš. Da. Tako da, o tome se radi. Eto, ljudeki, mali šan spava. I to je to. Šta drugo da vam kažem? Eto. Vidi se malo zvijeva. Ali dobro. Znaš, uvijek ti možeš nekaj. Mik, mik. Mik, mik, mik. Ja ću ga mednuti tu. Imaš malo slobodne ruke. Hajde.
Eto ljudeki, sad će moja supruga malih medniku u kolica. Evo. Daj mi malo pomakne kolica da ne lupim ih. Ne možeš Boga? Usko je on. Jel možeš? Ne, ne, je nisko. Bili usko, bili nisko. Evo ga ljudeki. Supruga meće mališu u kolica. Malo ćemo još sjedit. I onda idemo dalje. Ajde, ljube, sjedi. Evo, dođi mališa. Tu da si sa svojim roditeljima u kadu. Dobro, sad sam te malo zakopala u pelenu. Sad ne lupa u njega sunce, pa dobro. Da, sada mališa spava. I tako. Kažem ti, uvijek se da nekaj... Uvijek se da nekaj napraviti tak da on... Tak da on... Eto, ljudi moji dragi... Ništa. Ništa, bolje. Dobro je. Sjedimo u maksimum, još mogu se pojeti kavu. A mogli smo uzeti za svjetla, bilo je sve na brzinu. Vidio si da sam morala raditi hranu i sve skupa. A dobro. Pa sljedeći put... Se budiš ili... Pa ću vam tebe rukicom. Čapim. Neću. Sam sljedeći put se probudi, ako budemo još sjedili, moram te nakloniti, da će onda, znam da će onda početi plakati. Ali mislim da neće da sad zaspati. Ne, ne isto mislim. I tako, tako vam i to ljudi ne isto. Ma dobro, cajem. Ne sumnjam ja na ništa ovdje. On je raj. Vidite kak je ovom dobro, lijepo se vozi po Maksimiru s auto. A to su onda ovi zinjaci. Pa valjda, ne. Oni kako održava Maksimir. I tako, lijepo se oni voze po Maksimiru. Ovo je zabrigao. Ljudi, idem nekaj isprobat. Bilo bi možda i visoko i ne bi. Uvijemo neke skemijale. Eto ljudi, mi smo u Maksimiru kao i što vidite i sami. Koliko puta sokola. Da, evo. Rekli smo da ćemo ići, ali je već zagrijalo sunce, malo smo kasnije izišli. Da. I onda je malo je pošao cenu, pa smo se morali vratiti. Pa evo, sad će nas.
Da, eto. U sljedeći put dok se prebudi, budem ga nahranila. Da. I to je to. Malo po malo ćemo snimat, radit ćemo duže videe. A kažem, ja ću probat nešto skemijat. Da imamo i za snimanje dok hodamo. I to makar mislim da svi youtuberi nisu taj dio radili. I tako. Sve u svemu mali je dobar. Imamo još doma smontiranih videa koji se nalaze na našem kanalu. I to je to. Mogli bi da nekad da nam gimbal onak ne poludi, mogli bi ga nekako... Ne, ovaj premali džepić, ne može njega. Mi ga ne možemo da ništa pričvrstiti. Da. On bi nam dobro došao. Pa dobro, da. Pa moramo ga samo priučiti, naučiti, kažeš. Ne, pa bi ima... Kad ću ne gledati... Široko, kad bi tu staviti... Ne, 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 ja sam mislio da su mi trakovi duže, a kad jednu tu imaš, a drugu tu. Probat ćemo nešto smisliti pa ćemo vidjeti da se to sve napravi. Trebaš biti. Čak da i ovo... Metno. Pa ga da s onim štapom možda bi, ne znam koliko je ovo bi možda ovak bilo fiksno. Da. Trebali bi nešto smislit, kažem, bilo bi ono ideala osmišljeno, a... Trebamo se s gimbala malo zabavati, da bi sad ne možemo. Ne, ne, ne. Dok on jedne tri godine, tri godine navrši, onda možeš polako. Onda možemo na njemu, probati njega ovoga, ono da stavimo na njega fokus i da na njega iskalibriramo. I vidjeti onda šta će biti. I ako tako možemo onda da njega snimam i pričamo. Da, to bi bilo najbolje. Ili da tako iskalibriramo, on se okreće za 300, ono, cijeli krug. Da. Da ga na njega i na sebe iskalibriramo i onda tako. Da, to bi bilo. Eto, ljudi moji, mi ćemo ovaj video polagano završiti. Kako kažu, ovaj će, valjda, ako bude bio jako gledan, bit će u... zaradi jer smo prešli novu granicu od 12 minuta. I mislim da je nova granica od 12 minuta da sam vidio. Tako da ono, šta drugo reći. Eto, uživamo. Koliko je bilo sad? Ne mogu nigdje bez vode ići zbog tog traka ludog. 11.12. Ništa ljudi, za ovaj put je bilo, javit ćemo se još koji put iz Maksimira, možda sutra i u drugom ritmu. Znači, probat ćemo, jučer smo bili tamo oko Sokola, na onoj strani, sad smo malo bliže, pa ćemo sve i bliže i bliže, to ćemo probat što više posnimiti da imamo. Evo, sad će vas generalno Ivan pozdravit, koji spava. Evo ga. Ivan, reci publici papa. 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 Eto. Vam boli njega briga, on je zaspao i... Taki kak je. Bože moj, a eto. Mi se vidimo u idućem videu. Možda... Danas još nešto snimimo, a možda ne, vidjet ćemo. Ali ako ne, evo, sutra je novi dio
video. Naši mališ. Sad možda idući tjedan malo idemo i dok malo mi sami idemo dalje dok baka bude s njim. Jer to je predaleko da bi ga do ovo koje smo pričali da moramo ići kupovati u Westgate ono što smo rekli. Ja ne znam koliko će se to izdržati, nas nema cijeli dan. A di onda, trebala bi... Aha, trebala bi, ljube moja, kaj da ti ja da... Nisam ja kriv što su trgovine u... na Madagaskaru. Znam da bi trebalo, vidjet ćemo putem interneta pa šta dođe, dođe. Vidjet šta ja znam, kažem. Znači, ljudi, mi se vidimo i idućem video. Pozdrav. Tako je, pozdrav.